Zdravo svima, za današnji recept će nam trebati pomoranđe. I ja ću da izdvojim nekih 5 pomoranđi. Ovdje sam pripremila malo vode i dodat ću sodu bikarbonu. Nekoliko, otprilike kašika. A zatim dodati i pomoranđe, pa ih ostaviti nekih 10-15 minuta da malo odstoje u ovoj vodi. Kada su odstojale, četkom ili čistim sunđerom ću ih ovako oprati pa obrisati suvom krpom. To radim kako bih otklonila svu prljavštinu jer će mi ova kora trebati. Sada ćemo da isječemo ovako ove vrhove, ovo ćemo baciti, to nam ne treba, a zatim ćemo da zasječemo ovako na nekoliko mesta koru i da skinemo Kad smo očistili sve pomoranđe, iskoristit ćemo ovu koricu tako što ćemo uz pomoć kašike da sastružemo ovo belo. Ovo belo ne želimo jer ono pravi gorčinu. Meni se pokazalo kao najbolje da prvo ovako nožićem skinem ovaj deblji sloj. Pa onda da još malo kašikom skinem, kao što rekoh, ne morate sve skidati, ali čisto eto da bude malo, vidite, ovako ide najbrže i najbolje. Nakon što smo očistili koricu, očistit ćemo i pomoranđu, koliko možete, samo skinite ovo bijelo ako ga ima baš dosta. Sada ćemo uzeti ovako nekoliko korica i ovako ih seckati. A zatim stavljati u jednu šerpicu. A zatim uzeti pomoranđe i naseckati ovako na sitnije kocke. Sada ćemo da pomoranđe dodamo u korice i preko ćemo dodati 550 do 600 grama šećera. Sve ćemo zatim da promešamo. Zatim poklopite i ostavite da se ovaj šećer malo otopi. Mislim da će nekih sat vremena biti dovoljno. Potrebno je samo s vremena na vrijeme da kada prođete promešate i ostavite. Nakon nekih sat i po vremena šećer se sasvim dovoljno otopio i sada ćemo staviti na ringlu da se kuva. U sve ovo ćemo sada dodati 1 decilitar vode kao i sok od pola limuna. Promešat ćemo i krčkati ovo na srednjoj temperaturi. Ako volite, možete dodati malo cimeta. Ja ću dodati pola kašičice, a dodat ću i 1 zvezdasti anis. Ovo ćemo sada kuvati nekih pola sata ovako, a povremeno ćemo da promešamo. Nakon pola sata, kao što vidite, poprilično se zgusnula smesa. Možete ostaviti ovo da bude ovako krupno. Možete sve samleti, a možete samleti samo jedan deo. Ja sam samlila, znači polovinu sam ostavila, pošto želim da bude neki krupniji komad. Sada ćemo ovo kuvati još nekih 40 minuta. Nakon nekih pola sata, pogledajte koliko se lepo zgusnula smesa. Uzmite malo i kanite na tanjirić. Tanjirić ostavite nekih 5 minuta da odstoji u frižideru. Na ovaj način možete provjeriti nakon 10 minuta da li je džem gotov. Treba ovako da se razdvaja. Sipajte zatim u čiste teglice. Najbolje je da sipate ovako pomalo kako bi se tegla ravnomerno grejala. Zatvorite teglice čistim poklopcima. Najbolje ovako krpom da obavijete kako se ne biste opekli.
Možete vlažnom krpicom da obrišete ove teglice. Zatim okrenite teglice ovako naopako i ostavite ih tako da se ohlade. Kada se ohlade, jednostavno otvorite. Možete mazati marmeladu ili koristiti za razne kolače. Dragi moji, ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati u ukusu i u pripremi. Puno vas pozdravljam i želim sve najbolje. Ćao!